jutro, narode. Okej, narode, upravo idemo na izlet. Zakasnit ću. Idemo. Tako sam uzbuđena. Uzbuđena sam. Okej, narode, ponela sam sve. Broj 1. Sredstva za dezinfekciju. Ovo je za bakterije. Okej. Odlično. Stvarno dobro. Nakon što sam oprala ruke, spakovat ću stvari. Jako sam uzbuđena. Jedva čekam da obučem ovaj kubaći. Volim da plivam. Hej, narode, naravno, moja Stef je uvek sa mnom. Okej. Savršeno. Idemo na izlet. Čekajte, narode, moram da vidim jel Dima spremna da krenemo. Dima, probudi se, Dima, probudi se, Dima. Dima, nisi spremna. Žao mi je, Sally, jako sam umorna. Kasnimo. Spremit ću se za minut, okej? Okej, čao. Moram da se spremim. Moja torba. Moram da spakujem moje kupaće kostime. Moj šort za kupanje. Tako sam umorna. Moj drugi šort za kupanje. Majica. Dima, jesi spremna? Još malo, Sally. Samo da stavim pastu i četkicu za zube. Okej. Zaključajmo i idemo. Spremna sam. Sally, spremna sam. Hajdemo. Izađi brzo. Jesi spremna, Sally? Da. Okej, idemo. Sve je tu. Čekaj, Sally. Zaboravila sam nešto. Da. Idem da ga uzmem. Šta radi? Sačekajmo je ovde. Baš ovde. Okej. Otvorimo prvo tašnu. Malo keksa. Malo kokica. Odlična užina. I malo brektoza. I mislim da je to sve. Okej, Sally, idemo. Još sam super uzbuđena. I ja, super uzbuđena oko izleta. Ja. Idemo. Jesi spremna, Dima? Da, stavimo ovu kepek. Okej, idemo na izlet. Okej, uđemo u auto. Dima, jako sam uzbuđena. Dima, jel ne radi? Ne znam zašto ne radi. Hajde automobilu, molim te. Hajde. Šta, zašto ne radi danas? Možda mu treba goriva. Nema goriva. Da, zato ne radi. Možeš li da ga poguraš? Okej. Probaj da gurneš. Ne. Hajde, uspela si, idemo. Bravo, Sally, bravo. Idemo. Jesi spremna za izlet? Da. Nismo vas videli, narode. Ćao, ljudi.